Dobro jutro drugari, na brzaka o situaciji na frontu i malo više oko fronta. Za početak bih hteo zahvaliti vatrogascima i svim ljudima koji pomažu da se ugase požari po Srbiji koji bukte već dugo vremena. Gledao sam, sinoć stigao malo ranije kući, pa rekao ajde da pregledam šta se dešava tamo. Pregledao Facebook, Instagram, video mnogo videa, koliko se ljudi trude i žrtvuju, da se vlast trudi barem toliko koliko se trude obični ljudi, bilo bi to sve mnogo bolje. Juče sam od imena predsjednika nagrađivao ljude iz Rosavijacije i prvo što sam uradio, zahvalio se za Iljušin koji su poslali, bez njihove pomoći bi one došle, ne mogao, bez njihove pomoći bi zaboravio sam srpski, bez njihove pomoći ne bi došao u Srbiju, rano ujutru, 4 sata je. Zahvalio sam im se, a oni se zahvalili, i to ne prosto je bio direktor Rosavijacije, zahvalio se srpskom narodu zato što je bratski narod i uvek uz Rusiju. Nema šta da se priča, on je potvrdio ono što sam čuo i ranije, to je da će sve troškove da snosi Rusija lično direktno po prikazu predsjednika Putina. Tako da setite se samo šta su nosili NATO avioni i Brnabićke koja kaže da nema alternativu, Evropa i Vučića koji pravi vojne vežbe zajedno sa Amerikancima, pa ćete vidjeti šta je i ko se gde nalazi. Isto po pitanju pomoći, po njegovim rečima, Rusija bi odmah poslala avion, međutim, zato je trebala da se traži pomoć od same Srbije. Srbija pomoć nije tražila, ranije nisu mogli da ga pošalju. I ja bi sad ovako zvanično pitao srpske vlasti, a šta ste toliko dugo čekali, da se požari toliko rašire? I zašto se plaća uopšte tamo članarina Evropskoj uniji za bezbednost koja trebala bi da dođe da gasa, ali isto treba da ih pozovu. I onda je pitanje, a zašto srpske vlasti ne zovu na pomoć one kojima već plaćaju članarinu? Da, požari su svuda u Evropi, gase se, ali ti kad već plaćaš, ne treba šalješ svoje vatrogasce, nego treba doći tebi da pomogu. Uglavnom, to su već unutrašnje stvari tamo. Šta se dešava na frontu? Na frontu na nekoliko mesta se prave jako velika okruženja ukrajinske armije. Za nekih, verovatno 20-25 dana će prva 2 kotla biti završena, zatvorena, zato što oni su prosto ogromni. Tamo će ogromna količina Ukrajinaca da ostane. Da se izvuku jako teško, zato što se sve kontroliše bespilotnicima. Pomoć pokušavaju da dostave u ljudstvu i tehnici, baš im nešto ne ide. Međutim, na Dnjepropetrovskoj oblasti su oni imali uspehe u kontranapadima, zauzeli su nekoliko naseljenih mesta, naravno to su uspeli Ukrajinci da preuveličaju jedno 10 puta, međutim u svakom slučaju uspeli su da krenu napred i da zauzmu neke pozicije. Uglavnom je stvar u nedostatku ljudi na prvoj liniji fronta. Ranjenih ima mnogo, dronovi rade svoj posao, tako da tu nema prič, kad neko priča kao, pa što ne ide se brže, brat, dođi pa pokaži kako se ide. To je na front. Sad da ne uzimam svaki deo posebno, jer sve će se sad biti jasnije kad počnem pričati o tome šta se dešava oko fronta. Znači, to je prva linija fronta. Oko fronta, znači, to su udarci po Kijevu balističkim raketama. Šta se radilo? Ako sećate, ja sam non stop pričao, najvažnije je uništiti logistiku. Logistika i samo logistika. Najveći problem su mostovi preko Dnjepra i uopšte nije, previše je bilo skupo da se oni uništavaju, previše je bilo skupo, zato što za uništavanje jednog mosta treba 10-ak balističke rakete Iskander i to ne vredi toga. Znači, lakše je uništiti sve to što se prenese preko mosta, lakše i jeftinije. I nije bilo čak ni tačno da bi moglo 10 raketa da uništi.
Međutim, stvar se menja što je Severna Koreja dostavila, kako kažu Ukrajinci, ja ništa ne znam, ja sam najobičniji farmer ovde, dostavili su rakete KN-30. Znači, ta jedna raketa ima moć 6 Iskandera. Razlika je u čemu? U tome što ta raketa udara u jednu tačku, a 6 Iskandera treba pogodi baš u istu tačku u isto vreme da bi imalo isti efekat. Znači, to što može da uradi jedna raketa koja nosi 9,5 tona eksploziva, Iskander nosi 450 kg kao Tomahawk, to ne može da uradi 10-15 Iskandera koji će da gađaju povremeno i neće pogoditi baš u istu tačku gde bi trebalo. Kolika je tačnost te rakete, ako je ima, vidjet ćemo, i ona bi trebala, ako bude gađala, da uništi sve te mostove i tada će, ali ogromna količina ljudi da ostane, ljudi i tehnike ukrajinske da ostane sa ove strane Dnjepra. Naravno, pravit će pontonske mostove, Evropa im je donela, tamo imaju ih stotine i stotine, jako brzo se postavljaju, ukrajinski vojnici su išli na obuku u Evropi, ne samo da ratuju, nego i da se bave inženjerijom. Međutim, taj most je mnogo lakše uništiti, mnogo lakše povrediti pontonski nego ovaj. Da bi se dostigao taj nivo da može, znači, ta raketa da dođe tamo gde treba, bilo je potrebno uništiti u potpunosti protivvazdušnu odbranu, to jest uništiti skladišta gde se nalazile rakete Patriot, i malo se o tome priča, međutim, nemačke protivraketni sistemi IRIS-T, njih je bilo veoma, veoma mnogo i raketa je bilo veoma mnogo. Međutim, malo po malo uništavana su skladišta, a sad u poslednjem napadu, preksinoć, mislim da je bilo nešto više od 70 naše raketa je poletelo i sve su doletele naravno na cilj, pošto raketa protiv vazdušne odbrane više nema. Uništeno je nekoliko sistema IRIS-T koje puštaju rakete i uništen je jedan sistem Patriot pod Kijevom. I dalje se nastavljaju ti naši udari po njihovoj logistici. Problem je što je to ogromna teritorija i Evropa je donela i Amerika je dala u stvari veoma, veoma mnogo naoružanja. Šta još tamo po tom pitanju? Da, sada i Evropa i Ukrajina svi traže da se krenu voditi pregovori, da se prestane sa vazdušnim udarima. Ako sećate, tako je uvek bilo u trenutku kad Evropa shvata da ne može ništa da uradi, znači da neće pobediti u ovom ratu, oni odmah idu na pregovore. Trumpovi, tamo Zeti i ekipa dolaze u Rusiju, pokušavaju da nagovore da se krene s pregovorima, da se obustave borbena dejstva, međutim, zašto? Nam to ne odgovara, šta više, ako ćemo malo ozbiljnije da se posvetimo tome, ja sam juče o tome pričao na nekom sastanku i često o tome kad idem na Solovjov live govorim, to je da ne treba se zaustaviti na toj granici koja je zafiksirana, treba ići napred, baš zbog tih svih raketa i bespilotnika kojima Evropa finansira i podržava Ukrajinu. Jer bez te pomoći Ukrajina bi odavno propala, a sa tom pomoći oni daju nama do znanja da te linije koje su zacrtane sa SVO treba da idu napred i napred. Da, trajaće više, međutim, rat je takav, šta da se radi. Šta je još interesantno bilo? Da, interesantno je to, ako ste obratili pažnju, kod nas na Telegram kanalu najbrže idu vesti, znači ponovo da kažem, mi ne pravimo vesti na Telegram kanalu. Moderatori uzimaju novosti sa ruskih kanala, prevode ih, možda to nekad ima greške u prevodu, niko tu nije profesionalno učio ruski jezik za prevođenje, to su ljudi koji rade besplatno, imaju pravo na greške i tamo vidite najbrže šta se dešava na frontu. I ako čitate novosti možete da vidite da se ispaljuje jako malo geranija, a proizvodnja su uvećala sada već nekih na 7-8 puta. Skladišti se ogromna količina na jako mnogo mesta, prave se nove piste za puštanje geranija i takođe se prave
na pick-upu, na vozilima, znači koja mogu da nose gerani i u hodu da ga ispaljuju. Tako da se tek sprema ozbiljan rat i za sve one koji su pisali posle mog posljednjeg videa da žele da dođu, da ponovim, znači dok ne dobije se pismena potvrda da ne treba ruski jezik, ja ne mogu da tvrdim da možete doći, da će vas primiti. Znači da kažu može tamo ovaj pomaže, onaj pomaže, da, ali vi tamo prvo nije baš po zakonu, zato što mora da se ispune sve norme, a kad se ispune sve norme, vi onda imate sva prava kao pravi vojnik da tražite šta hoćete, a ne posle kad vas dovede tamo onaj muzikant ili ne znam, četnik ili ko još i posle da zovete da tražite pomoć. Ili radite po zakonu ili ne radite nikako. U svakom slučaju, dobro razmislite. Znači, ne možete sebi da pretpostavite koliko je zajeban ovaj rat i koliko je tamo teško uopšte izaći odatle minimum ranjenim. Znači, ja mislim da svako ko dođe da ne može proći bez ranjavanja ako učestvuje u borbenim dejstvima, ranjenih ima jako, jako mnogo. Da sam još nešto. U principu, to je to. Sve najbolje i čujemo se u skorije vreme.